Ta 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 ta. Ukoliko ste zdravi i imate onako lepu liniju i sve to, a ukoliko želite da budete ovako malo popunjeniji kao ja ili kao neki drugi ljudi, da budete malo debeli i sve to, ukoliko vam je dobro zdravstveno stanje, onda naručite moj proizvod. Svinjska mast. Uzmete kantu od 5 kila i svaki dan koristite za ručak, za večeru, za doručak, jednu stupenu kasiku i nemojte da brinete, ima dobijete i holesterol i pretisak, ima se ugojite, niste lite, ni naste. Što se tiče vašeg zdravstvenog stanja koje je bilo odlično, ono će skroz da se uništi. Naravno, to će dobijete ukoliko prikoljete prasići i ukoliko ih topite. Znači koristite mast, a te cvarke, oni su najgori za organizam, to posadite meni, ja ću njih sam da uništim. Naručite mast, 5 kilograma. Ćao svima, ukoliko vi se svidao ovaj video koji ste sad gledali, možete da me subscribujete u ovom dugmetu ovde.